mi danas praktično potpisujemo ugovor u okviru kojeg smo obezbedili podršku za zapošljavanje 19 nezaposlenih lica koji dolaze iz teže zapošljivih grupa, povratnika Roma i drugih teže zapošljivih grupa i oni će se zaposliti kod 8 poslodavaca. Praktično generisali smo dobili 19 novih radnih mesta za neki rast i, da kažem, ekonomsko osnaživanje biznisa poslodavaca, a zapravo oni se zapošljavaju uz podršku od 3750 eura po novo otvorenom radnom mestu koje se obezbeđuje u opremi, mašinama ili materijalima. Zapravo ideje je da su kroz ovaj proces poslodavci ojačali ili proširili svoje biznise, znači svoje poslovanje, kako bi ta mesta bila suštinski održiva. Važno takođe da naglasimo da se lica zapošljavaju na neodređeno vreme, znači sa punim radnim vremenom na ugovoru o radu, tako da imaju pun status zaposlenih lica. Ono što je negde važno jeste da ovaj projekat koji sinergetski praktično radimo sa gradom Pirotom, čije lokalni akcijni planovi zapošljavanja apsolutno pretpostavljaju mogućnost da se različite donatorska sredstva, da kažem, prime i dođu u lokalnu zajednicu. I ja bih ovde zaista istakao da ta dobra saradnja generalno omogućava dodatna ili veća sredstva za ekonomski rast različitih subjekata na tržištu rada, što privrednika, što nezaposlenih lica, negde u korist, da kažem, lokalne zajednice. Ovo je praktično drugi ciklus i mi smo u okviru prvog ciklusa ovog našeg projekta reintegracija podržali 11 zaposlenih, sa ovih 19 to je ukupno 30, a do kraja projekta nas očekuje još jedan ciklus gde očekujemo da više od 45 ljudi zaposlimo kod poznatih poslodavaca uz podršku koju sam malo čas definisao. Poslodavci svako jesu zainteresovani jer pored toga što dobijaju, da kažem, podršku u nekoj opremi i materijalima, dobijaju podršku i u tome da pokušavamo da nađemo kvalifikovanu radnu snagu, odnosno da sa nezaposlenim licima kroz različite procese obuka, prekvalifikacije, dokvalifikacije praktično ih osposobimo za odgovarajuća radna mesta, čime rešavamo praktično dva problema: deficitarni kadar na tržištu rada i potrebe poslodavaca, s druge strane zapošljavanje nezaposlenih lica. Što se tiče, da kažem, drugih regiona, vrlo su slične prilike, slične situacije, tako da mi ovaj projekat realizujemo u Kruševcu i u Novom Pazaru pored ovoga. Nešto su drugačiji profili, nešto su drugačije potrebe u odnosu na različitost ova tri grada, ali se suštinski ne razlikuje previše. Ono što je de facto trend jeste da nekako čudno imamo veliki broj ljudi na birojima za nezaposlene lica, s druge strane veliki broj deficitarnih zanimanja na tržištu rada, tako da nekako te dve strane ovog tasa nisu izjednačene i definitivno se očekuje da vidimo šta je tačno problem, zašto imamo relativno veliki broj ljudi na birovu nezaposlene lica, a s druge strane imamo potrebu. Znači, moj utisak je da je potrebno možda malo više raditi u nekom približavanju zajedničkih interesa nezaposlenih lica i poslodavaca, jer de facto nezaposlena licima treba posao, poslodavcima radna snaga, znači mora da postoji neka nit koja će dovesti u win-win situaciju da je nezaposlena, odnosno zaposlena lica budu zadovoljna i poslodavci sami tim.